Jedna ovdje kažem, da li sam dobili ili ono traje? Ti to ne čujete se. Kada me voditelj bude pitao, ili kada bude bilo pitanje za mene, ja ću se komentarije sveti. Nama je ozva sila. Nama je ozva sila do Anetoli. Učutkali su nas da smo bilo šta rekli protiv takvih pitanja. Onda bude njihov onda Viktorija, ako ćemo tako bude njihov fančina, ne fan, nego fančina i radi ono što nam radilo. Tačka. Ne, kad smo prvi put Milice, Milice, polako ljudi, ne čujete se ako svi pričate. Nisam završila. Svi imamo svoje priče i svi učestvujemo u svakom komentaru. Evo vas, svi, evo vas. Ajde Milice, reci mi šta je tvoja priča. Moja priča je moj život, moj život je moja priča. Nisam završila.